svoju. Mašinu za veš. Mašinu za veš? Dobro. Mašina za veš. Sad ćeš u moju. Drugi crveni Đuričići, vaša prilika. Vrebajte, dogovarajte se, domunđavajte. Darko? Ne bih znao. Pa možda zvonom na vratima stavi. A ne možeš to sigurno. Čekaj, ljubav, ne smije ne merdevine, pa se popneš do osigurača i ščupaš ono, razumeš, jer koliko ja znam, tako si isključio zvono. Ma molim, da najpraktičnije, lepo jedna 40 minuta da skinete to zvono sa strujom napajanja, pre spavanja. Ne, treći crveni X, evo me, Đuričići, Ivane, predlog. Šta je to što treba da isključimo pre spavanja, a ne činimo? Sve zavisi, ali... Jes da jebe majku moram. Dobro, Aleksandra? Punjam za telefon, možda. Dobro, Zoki? Mada to svi obično stavljaju upaljeno. Ujutro se probudimo u kočini, verovatno. Da. To je zato su sve bolesti od klime. Ranije je bila promaja, znaš, a sad su sve od klime. Nešto je bilo dobro iz klime. Moja majka, pa zato što isključujete klimu, sve je vrlo vrućina. Pa kako ljudi živaju te klime? Ja kažem, nešto me je vrat izgleda boli, isključuju iz klime. Sve. Urata mi notak, to je bio klime. Sve od klime. Dobro, klimu i... Nema gadno da izdržim, treba da kvalitet. Možda da poslušam njih, eventualno, treba pretpostavljam da nešto iz struje da se isključuje. Pa ne znam, stigara, treba da je isključimo. Treba da na spavanje. Pa, ajde da kažemo tu klimu. Klimu treba da isključimo pre spavanja, ako ne činimo, da li je to odgovor za preuzimanje poena u trećoj rundi? Bravo! Mada se meni ovaj mozak mi se dopao. Posle treće runde, dupli poeni su završili samo jednim, ali pravim odgovorom. Kod Đuričića sada imaju 170. Preko kod njih su Napići, imaju 124. Ništa nije odlučeno, četvrta runda donosi poene puta 3 i može da potpuno promeni situaciju, odnosno odluči pobednika. Molim se četvrtu rundu. Pa ne, konkretno na da, dobro, zato što mi je ovo delovalo da se Aleksandra tebi nešto obraća, kao pa, šalimo se. Naravno, četvrta runda, tražimo 4 odgovora, dajemo poene puta 3. Pitali smo to ljudi, zbog čega deca ne vole školu? Evo, Ivane. Pa ja nisam voleo tu ustajanje, rano ustajanje. Zbog ranog ustajanja, a ja vidi, hoću da mi sin ide stalno prepojem u školu i sve jurim takve škole. Najgora majka na svetu. Ajmo da vidimo. Rano ustajanje, to nije baš na prvoj poziciji za Bele. Ja hoću tu i dođe na šak. 3.